za da bude alkohol u svim prodavnicama. Pa dobro, može i to, ali drugi put ovaj u vezi posećenih, jel? Da se dopusti da ljudi prave domaće rakije. Jako može da se kaže to u kameru. Ukoliko želite da smršate, imate neki problem zdravstvene prirode, problem sa insulinskom rezistencijom ili možda želite da se ugojite, kontaktirajte ovu stranicu plan.ishrane.srbija na Instagramu, uputit će vas detaljno za veoma korektnu cenu. Hoće gde to u Nemačku, ali ja vidim. Ja to ne znate. Dobar dan. Je li ovo se vezano za da bude alkohol u svim prodavnicama? Pa dobro, može i to, ali drugi put ovaj u vezi posećenih, jel? Posećenog drveća u Nišu. A, dobro, dobro. Za to se isto zalažem, ali i za alkohol. Pa da ima se kupi. Trebalo bi, ovaj, nema svuda. Ja sam za svuda da ima ovaj, kica. Domaća. Da se dopusti da ljudi prave domaće rakije. Jako može da se kaže to u kameru. Ne, nije tema. Ja se šalim malo. Ovo, skrivenu kameru snimam. Inače, podrška sve najbolje za ovu akciju. Slažem se s vama. Probijem jednu sedmicu na loto. Sve bi se preobličilo na bolje. Ajde, čekaj. Prijatno. Ja. Sve bi se odmah prepravilo na bolje. Samo jednu sedmicu na loto da dobijem. Hoćeš pa jednu rakijicu, aperitiv pred jelo? Ne. Ništa, čero. Snimam s krivog kameru. Ne pijem ja inače. Dobar dan. Samo da vas pitam, jel ste primali vakcinu protiv korone? Ja ovu vakcinu imam od 40 gradi i ja nju poštujem. Da smo živi i zdravi. šalim se, ne pijem ja, ali ovo snimamo sa skrivenu kameru. Sve najbolje, prijatno. Dobar dan. Ispitavam ljude, jer su primili vakcinu. Brate, to vakcina... Ovo je specijalna vakcina. Protiv korone. Srpska, dobar vam kanale. Hvala, hvala. Dobar dan. Ispitavamo ljude od jutros, jel ste primili vakcinu protiv korone? Ne, nisam. A vi? Ne. Evo, ovo je najbolja vakcina protiv korone. 40 gradi. Živjeli. Inače, snimamo skrivenu kameru, jedna je tamo. Malo se šalimo, tako da. Sve najbolje, prijatno. Brate, osveženo. Ba jeste, brate, lepo pokustili ovde sve, brate. Počistili ovamo i ove kante izbacili, brate. Youtuberi, brate. Kaži, brate. A freelanceri? Ništa. Ej, borimo se protiv ovih donošenja zakona za poreze, brate, znaš. Što hoće? Isto, vrate, ja sam to doživio kad smo bili, vrate, na ove ekskurziju, vrate. Me čuješ? Čuješ me? Slobodno idi, vidi me vam. Dobar dan, deko. Jeste primili vakcinu protiv korone? Jeste ili niste? Jesam, pa šta? Ja imam ovu vakcinu. 40 gradi. Nema bolje. No, stavi, slobodno. Svako da. Ništa da ti budim. Da. Inače, drugari, ja retko kad pijem, kad popijem jednu, dve rakijice, tri, maksimum. I jedino to i pijem. Ranije sam pio pivo, sad tako rakijicu, ali uglavnom ništa ne pijem. Tako da, borba protiv alkohola i alkoholizma. Da smo živi i zdravi. Gde si mi profan? Zdravo, brate. A misliš da ne znam da snimamo malo z YouTube-a? Ne, be, nema veze. Čuti samo, brate. Pravimo se ludi, brate. Dobro. Vidim se, da. A
Da, da, u fazonu rekla je nešto, ali nije, meni se nije to isplatilo, znaš. A čuo sam šta priča, znaš. E, snimamo skrivenu kameru. Dobar dan, žive bile. Pronašao sam prirodni rek protiv korone. Odlična je, 40 gradi. Da ste živi i zdravi, svako dobro, sve najbolje. Inače, snimamo skrivenu kameru. Ne, ovamo. Ne pijemo rakiju, inače, ovaj, ali eto, malo smo se našalili. Sve najbolje, prijatno. Da se pitam, će imamo ovaj seminar, brate? Ništa, od seminara.